A moj današnji gost je koji je na početku profesionalne muzičke karijere od malih nogu ima zacrtan cilj i ljubav prema muzici i uopšte umetnosti. Zato je bilo očekivano da od obrade pesama svojih kolega stigne i do onih samostalnih, autorskih. Nova, nedavno izašla Soba za sanca, je i povod za današnji razgovor. Aleksandar Radovanović-Džengi je gost Pulsa Srbije. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošao. Kako? Najava sjajno, lepo. Hvala. Može da proće. Super, super. Prvo čestitke za novu pesmu. Poslušala sam, naravno, i zaista je lepa. Ima to nešto setno, nešto što možda, ukoliko neko poznaje već tvoj dosadašnji rad i način na koji razmišljaš, može da pretpostavi da ćeš imati taj začin tog nečeg nostalgičnog. Znaš kako, ja kad pravim pesme, ne kalkulišem šta će biti, u smislu da pratim neke trendove. Jednostavno mi je bitno da napravim pesmu da je iskrena. To je imperativ. Sve ostalo je nebitno. Naravno, vodi se računa u smislu produkcije da budemo inovativni. Eto, tu malo istražujemo, ali smo beskompromisni kad je u pitanju stvaranje pesama. Ja se vodim ako meni se ne sviđa, ako mene to ne radi, neće nikog drugog. Tako da, i mnogo mi je drago što baš su pozitivne reakcije, baš su ljudi izvan mojih očekivanja, evo sve, iskreno. Ja sam rekla u najavi na početku muzičke karijere, zapravo sada možda malo više tvojih pesama, zapravo autorskih, čak ti učestvuješ i u stvaranju i muzike i teksta. Da, ponekad. Da. Ali ti si dugo na sceni i radiš obrade pesama tvojih kolega i korak po korak stvaraš svoju karijeru u vreme kada nije baš lako opstati na muzičkoj sceni. Nije lako opstati uopšte, nigde, nije na profesiji, naročito sad. Ova situacija, prvo sa koronom, sa glupostima što nam se događaju, ali dobro, nema predaje, što kažu. Borba je. I novi deo te borbe ili poglavlje jeste pesma Soba za sanca, pa kada smo već počeli razgovor od te pesme, red je da je malo i bolje predstavimo i čućemo je. O čemu govori pesma? Čime je inspirisana? Ja sam neki svoj sud dala, a zapravo šta je bila inspiracija? Znaš kako, kad god neko sluša moju pesmu, ja nikad uvek volim da čujem kako je neko drugi doživi. Tako da i to mi je okej, čak i ako imamo neki drugačiji pogled i pristup na tako nešto. Ja nisam u životu nikad mislio da ću pisati, da ću sebi praviti pesme, to se nekako spontano desilo. Ja vrlo retko pišem, imam vrlo malo svojih pesama. Retko izbacujem. Ovo mi je tek treća pesma, a ja već 10 godina, 11 sviram. Da, zato i kažem početak sad, definitivno zvanično muzičke karijere. Tako da, ova pesma je odavno napisana pre par godina. Nekako je čekala svoj red. Evo sad je konačno došlo vreme da je završimo. I nek posluša publika, pa nek svako da svoj sud. Čućemo i mi Soba za sanca, vrlo brzo i u emisiji. Dok pričamo o pesmi, sam si rekao, gostujući kod moje koleginice na našoj televiziji, prvi put se mi upoznajemo, da nisi neko ko robuje žanrovima, da ti lepo leži, da voliš privatno slušaš i pop i rock. Sve, da. I šansone. Da, da. Da li kada stvaraš pesmu se možda vodiš i time, ili kao što si malo čas rekao, samo da ti se pesma dopadne? Pa volim se, pazi, verovatno ima do toga kad autor stvara koje muzike je naslušan, šta voli, koji su neke njegove muzičke ljubavi, što kažu. Tako da se to negdje osjeti, ja recimo obožavam, naravno slušam pop, rock i narodnjak, ja obožavam cigansku muziku, ona mi je top. Ima tog nešto i u mom stvaranju, tako da što više znaš, što više slušaš, lakše stvaraš i radiš na sve. Jeste, inspirativnije je. Tako da, od svega tu ima. E sad, koliko to čovjek uspe da prenese na kompoziciju, na tekst? Pa i na publiku. Na publiku, da. Ali ja tvrdim to, ako se autoru pesme ne svidi to što je napravio, uzalud izbacuje, to se neće nikom svidjeti. Ako ne verujem samom sebi, kako ćeš da mi poveruješ? Hajde ti poverujemo, da čujemo malo ove tvoje nove pesme. To je veliko zadovoljstvo. Sve u toj sobi već polovno je, jedino ja joj na broju falim. Soba za sanca ne košta mnogo, skupa je nekom drugom. Sve što joj duguje, svake joj noći, svake joj noći plaćam tugo.
Šta kažu slušaoci, na koga im pesma liči? Da li možda već upoređuju sa nekim starijim kolegama ovaj zvuk? Pa nemam pojma. Ima malo tog prizvuka XU, vrlo malo. Razna su mišljenja. Svi hvale tekst, što mi je posebno drago. Svima se sviđa tekst. Ima negdje, to sam nešto rekao u šali, ma nemoguće da smo ovo mi napisali, mora da smo negdje maznuli ovu melodiju. Ali nismo, stvarno nismo. Ali zaista je vaš. Da, jeste, jeste. Pa ne, mislim, koja je poenta stvaranja ako ćeš nešto da... Ja sam baš protiv toga. Danas se rade često i obrade, ne samo obrade, nego se koriste i strane pesme. Pa jedno je obrada, a drugo je kad ukradeš pesmu. Mislim da to odmah račistimo. Ne govorimo samo o krađima, da ima i toga, nego i o tome da se prodaju ta prava autorska, ali tako, muzika na više mesta, pa često čujemo neke bugarske, rumunske pesme u izvedbi naših. A ima starijih kolega koji su karijere napravili na tuđim pesmama, mislim. Tvoj put je ipak drugačiji. Ti si neko ko želi da stvara svoju muziku i to je ono što sam na početku razgovora i rekla, da tebe pokreće od uvek umetnost kao takva i da se muzikom baviš iz tih ubeđenja, da voliš generalno i muziku, posle ćemo da pričamo o tome da voliš i glumu. Da, da, da. Da li ipak nešto mora da se desi? Ja se opet vraćam na to, interesuje me da inspiriše mladog autora da stavi slova na papir kada se nešto u životu dešava. Šta te pokreće? Pa razne situacije moje, životne, neke druge koje čujem, samo znaš šta se dešava. Inspiracija obavezno mora doći kao posljedica rada. Jer jednostavno ne mogu ja da idem ulicom i da stvaram. Moram da sednem za klavir ili za gitaru pa da mi se negdje javi ili najavi. Ali pošto sam ja jedna lenja buba, to se vrlo retko dešava. Tako da, naravno, padne mi nekad neki stih na pamet ili tako nešto, ali moraš da sedneš i da radiš. Mislim, bez toga ništa. Pa da, inspiracija samo tako dolazi, kao posljedica rada. Vrlo mali procenat toga što ti se dopadne. Mnogo toga napišeš, odsviraš, pa ti negdje ono, vidiš, svidi se, poslije kažeš, ma ne, ovo je glupost. Ja sam naučio kao mlad da sve što napišem ili što iskomponujem, da ništa ne bacam, da sve to ostaje snimljeno, pa mi se nekad desi da to posle iskoristim, da mi se nekad i svidi. Malo se ulepša, doradi i može da se iskoristi. Kao što si rekao, ovo je tvoja treća pesma, Da mi telo ozdravi u duši i rane, to su tvoje prve dve pesme, koliko se ova razlikuje i da li osjećaš da si sazdrao i muzički u odnosu na svoje prve dve? Nadam se da jes. Rane su mi prva pesma, Da mi telo ozdravi u duši, druga, ovo je treća, sad ću polako da spremam četvrtu. Pa da, vidi se malo promjena i stila, mislim, ne stila, gledam da ostane neki moj lični pečat, ali i dalje me vuče da malo eksperimentišem sa nekim stvarima, recimo aranžmane, tako da malo nešto drugačije uradimo. Ali uglavnom, bitno mi je da neki naš pečat stoji tu. Kad kažeš naš, misliš na tim, verovatno, i ti si zapravo i na scenu stupio prvi put sa svojim kolegom. Lukom Božić, da. Luk je bio tvoja pratnja. I sad kada neko te prvi put, izvini što te prekidam, vidi, a možda ne zna tvoje početke, kako bi se ti predstavio? Otkud ti na muzičkoj sceni? Pa eto, znaš kako se to dogodilo? Mislim, ja sam ono, od kako sam bio baš mlad, bio na sceni. Uvijek sam se bavio glumom ili muzikom i vrlo je bilo verovatno da će postati glumac, muzika je prevagnula, ne znam kako, ali mi je gluma podjednako velika ljubav. Tako da, u principu svako ko me poznaje, nije se niko iznenadio što sam otišao u ove vode, što kažem. E sad, Luka i ja, znaš kako mi pravimo pesme? Ja napišem tekst, napravim neku liniju pevanja, melodiju, onda Luka i ja sednemo pa to doradimo i radimo sve, napravimo pa onda se radi aranžman. Tako da sve ovo što radimo, radimo zajedno. Luka i ja smo ti kao jedan čovjek. Gdje su počeli da se zezaju, znaš, ne mogu da nas obove. Da ste kao jedan. Da vidimo kako vam idemo, da čujemo kako vam idemo. Ajde. Rane nekom drugom soli i odlazi neću da te vidim. Za mnom zaplačeš i patiš. Ne treba mi to što daješ, ja te nisam zvao da se vratiš. Platio sam skupu cenu, što sam hteo, nemoguće s tobom. Ovu dušu potrošenu, ne dam da mi odneseš sa sobom. Jer još lud sam, al o tome
ćuti. Sve što imam i što je moje, za trenutak mirne glave nudi. Uzalud te srce voli samog sebe, zbog tebe se stidi. Rane nekom drugom soli. U susret sunčanim skalama sigurno si informisan da je ponovo aktualan festival koji smo toliko voleli i koji je iznedrio mnogo pevača nekada posle duže pauze aktivan, aktualan ponovo. Da li si imao ideju možda da se prijaviš na jedan takav festival? Eto vidiš, prvi put sačujemo tebe da je uopšte da su... Nemoguće. Veruj mi. Mislim, ja sam sad ovo malo turbulentan period, pa pravo ti kažem ništa ne stižem, ali se radujem tome. Eto vidiš, to je dobra ideja. Sunčana skala smo stvarno svi volali. Yes. Stvarno su iznedrili mnogo, mnogo imena i velikih pevača. Pa zašto da ne? Ako budemo imali dobru pesmu... Sljedeće godine, pošto se bliži ovo sada, ovaj sada festival, ovogodišnji, sljedeće godine dobra ideja da se prijavite na neki takav festival. A šta je kod tebe to bilo turbulentno, osim stvaranja ove nove pesme? Zbog čega eto, nisi bio u toku sa dešavanjima možda koje su... Pa sad smo oko pesme, snimanja, meni su snimanja spotova i toga mnogo naporni, mislim to nije uopšte pohvalno što pričam, ali realno je tako. Prvo snimanja, pa onda promocija pesme, nastupi, sad učestali, tako da pravo ti kažem, ne stižem da pratim ni ono što bi trebalo, a ovo je svakako trebalo. Ovo je sad opomena, da se napiše na papir. Da. Hvala ti na informaciji, vrlo je značajna. Molim. Svakako si pratio Euroviziju, ja sam sigurna, i pesmu za Euroviziju. Da. To je nešto što nije promaklo, ja mislim, nijednom našem stanovniku zemlje Srbije, a i šire region je bio uz Konstraktu. Da. Kako ti se dopada ovogodišnja Eurovizija? Eurovizija, ja nisam neki fan Eurovizije. Iskreno. Svi smo ove godine postali ponovo i koji smo se odvojili od Konstrakta tog takmičenja. Konstrakta je stvarno napravila čudo, svaka je čast. Prvo mi je drago što je Srbija poslala takvog predstavnika. Ona je, kako klinci kažu, to sam negdje pročitao skoro, smijao sam se, prava gospođetina. I stvarno jeste jedna pristojna, talentovana, mlada žena koja pristojno izgleda, pristojno se ponaša. Nastavljamo ćaskanje i razgovor sa našim gostom Aleksandar Radovanović Džengije u Pulsu Srbije. Pričamo o muzici, ali i o svim onim temama koje čine jednu muzičku karijeru. Pa kad smo došli kod festivala i stali kod Beovizije, tu si rekao da zapravo nisi neko koji je ljubitelj takvih takmičenja, ali kako je onda najbolji možda plan da se jedna karijera ostvari? Ja sam malo čas zapravo i započela tu svoju konstataciju da mnogi počinju upravo preko muzičkih takmičenja i ovdje su nam gosti, upravo pobednici raznih takmičenja kao što su Zvezde Granda i slične muzičke manifestacije. To je super, nema ništa protiv. To lakši ili teži put? Pa ne znam šta da ti kažem. Stvarno ne znam šta da mislim o tome. Ja sam izabrao ovaj. E sad, znaš šta je najveći problem generalno? Što, to sam već negdje pričao. Što je jako malo autora, to me mnogo nervira, što ljudi su nekako upali u neku kolotečinu, kupuju pesme, izbacuju neke letnje, zimski hit, samo ono štancuju. Mnogo malo ljudi stvara, mnogo malo ljudi piše, mnogo malo ljudi generalno... Hiperprodukcija u svakom smislu i na svakom polju. I stvarno bih volio da mladi autori ono, krenu malo da se trgnu, da ljudi pokušaju sami nešto da naprave, da to će biti iskrenije i lepše u svakom slučaju. Mislim, ja nisam protiv ni kupovine pesama. Sutra da čujem neku pesmu koja bi mi se svidjela, nemam nikakav problem s njim da pevam tuđu pesmu. Znaš, nisam ono egomanija kao ja pišem sebi pesme, ja hoću da pevam svoje pesme. Ne, da naletim na neku pesmu koja mi se svidi, snimio bi je sigurno. E sad kad kažeš tuđu pesmu, nekako je ovih dana najčešća asocijacija upravo na taj estradni sukob između Milice Pavlović i Ane Nikolić i pesme koja je zaista hit, ali se govori o autorskim pravima. Naime, to je pesma Milice Pavlović koju je počela nedavno da izvodi i Ana Nikolić. Ne znam da li si propratio priču, ali svakako je specifična nama slušalcima, nama publici možda koje to čitamo, ali dešava se verovatno u muzičkom svetu tako nešto. Verovatno se dešava. Sad se ovdje u našoj zemlji kuva oko tih autorskih prava. To bi trebalo bude rešeno, pošto je svuda odavno rešeno. Tako da, eto, vidiš, ni o tome nisam informisana, trebalo bi... Ja sljedeći put moram ti dam neko štivo pred dolaska u emisiju. Ne, pa znam da se sad to kao nešto reguliša što se tiče tog sukoba, nešto sam čuo. Tako da mislim da će to izgledati. Dešava se to, dešava se sve. Uglavnom, meni malo bude krivo ako neko uloži neki rad, neki trud, neki novac. A neko preuzme. Da. Treba imati malo
ljudskosti i poštovanja. A drugo je kada izvodite pesme svojih kolega, to na nastupima je legitimno. A ne znam šta je tačno tu bilo. Pa prisvajanje pesme. Dakle, pesma koju Milica Pavlović je kupila i ima je na svom albumu. Sada je i demo verziju izbacila Ana Nikolić, koja je nekada tu pesmu probala. Sad ja ovako pričam. Možda treba pričati sa autorima. Zapravo pričam laički, ne muzički, ti ćeš to bolje razumeti. Ali svakako je problem autorskih prava i Milica se bori za to. Imaju autorska prava i izvođačka. Mislim, sad ne znam kako je to podeljeno. Uglavnom, glupa situacija. Žao mi je što se to dešava. Svako ko radi ovaj posao, ko se trudi, ko ulaže u svoju karijeru. Sigurno mu nije pravo kada se tako nešto desi, kada neko preuzme njegovu pesmu i hit, posebno zato što je ta pesma hit. Ali dobro je reklama, jedno i drugo i svakom slučaju. Misliš da se to na kraju tako gleda? Dobro. Čije ti pesme voliš najviše da izvodiš? Da izvodim? Da izvodiš. Onako regularno. Mnogo toga. Od popa, roka do narodnjaka volim, ne znam. Kad sam bio mali, slušao sam Čorbu dosta, Balaševića, Smak, volim tu scenu. Od narodnjaka volim svašta, volim Džeja, volim Tomu, volim, ne znam. Volim, recimo, Željka Samardžića, Rođu Rejčevića. Volim, stvarno dosta. Šarenoliko, ali moram da ti kažem da sve što si nabrao bih ja bila saglasna i volala da slušam nešto. U kafani bi se lepo služili. Dobro bi smo se pravili, da. Ali pošto nismo u kafani, nego emisija i ti nemaš gitaru, da li može, kako se kaže žargonski, na suvo nešto od toga što si sada rekao? Šta voliš? Pa Balašević je verovatno težak za izvođenje, ali možda možeš i nešto... Balašević, je voliš Balaševića? Volim, obožavam. To je najbolji. To je bio najveći živi pesnik. Eto, to je zapravo kantautor. To je neko koji je stvar u svakom smislu. On i Bora Đorđević su jedni od rijetkih ljudi koji mi iznenade rimom. Da ne mogu da baš ostanem zaprepašćeno kako im je to Bog usadio u dušu. Uskoro ćemo da vidimo i priču upravo o Bori Čorbi, riblje Čorbi, a pre toga da čujemo malo i muzike. Neka bude Balašević, hvala ti. Nešto od Balaševića? Ako želiš, izvoli. Da li sjećaš one pesme od Balaševića? Ne pitaj me nikad više, zašto neve ne miriše? Ne sjećam se, to je priča duga. Ne pitaj me tu pred svima, šta to na dnu čaše ima? Ne pitaj me nikad zašto cugam. To je pravo. Bolje da Šešir nemam, pod njime đavo drema. Drema izvoljena, đavo mi je kriv. Neka ove tri tačke budu dovoljan povod da se ponovo sretnemo, možda uz gitaru. Obavezno. I da se družimo, a naravno i uz tvoje pesme. Hvala ti, bilo mi zadovoljstvo i ovaj poklon za kraj od tebe. Zadovoljstvo je obostrano. Hvala tebi na pozivu. Slušamo pesmu Soba za samca i čekamo neke nove tvoje projekte. Hvala od srca, pozdravljam sve naše gledalce. Slušajte dobru muziku pa se vidimo. Samo takva poruka uvek prolazi. Dobra muzika i hvala ti na gostovanju. Hvala vama.